Dakle, imamo ekskluzivnu priliku, razgovaramo sa supervizorkom slagalice. Niko je nije upoznao privatno, a mi upoznajemo sad. Simpatično. Ali čini mi se da je dobro slučno. Ona je divna. Jako mi se dopada. Tako je smirana, jedna predivna dama, obrazovana. Jako mi se dopada. Mislim da slagalica ima onako poseban duh i zbog nje. Simpatična gospođa. Pametna i slatka i umiljata, mislim, pravo lice za TV. Mislim, slatka. Eto to onako istično. Ja mislim da je u redu. Puno znanja, verovatno. A jako je simpatično. Da. Navi, legenda, navi ti smo na nju. To je apsolutno najpozitivniji lik koji se ikad pojavio na ovim prostorima. Što se tiče televizije, to je bio veliki fan Milke Canić. On svih njihovih, njenih udruženja, internetu i svega ostalog. Mislim, način na koji ona izgovori to dobro veče, ja mislim da neće biti prevaziđen, nikada ne može prevaziđen. Ona je Milka Canić, supervizor kviza slagalica na RTS-u. Završila je Filološki fakultet na grupi za srpski jezik i jugoslovensku književnost u Beogradu. Radila je kao profesor u gimnaziji u Prištini, zatim u Vojnoj gimnaziji u Beogradu i kratko u 15. Beogradskoj gimnaziji. U programu Srbija danas radila je 5 godina, nakon čega postaje zaštitno lice najgledanije kvize na prvom kanalu RTS-a sa svojim specifičnim pozdravom. Dobroveče. No, u samom početku, ipak je tu bio samo osmeh. To je zamisao reditelja i ekipe koja realizuje slagalicu, kako treba supervizor da se ponaša. Bilo je prvo da je dovoljno klimnuti glavom samo, znate. Onda je neko došao na ideju, na zahtev gledalaca da bi ja trebalo nešto da kažem. Tako sam ja svake noći prosipala neke mudrosti, nekima se to dopalo, drugima nije. Onda je opet to možda malo bilo preterano, ja sam na taj način preuzimala ulogu voditelja i to je oduzimalo vreme u slagalici. Onda je bilo dovoljno u stvari reći to jedno dobroveče svim ljudima koji gledaju slagalicu. Od dece, znači od 5 pa do, ne znam, 105 godina. Preterujem, ali tako. Vi ste poželjeli da to uradite na neki drugačiji način. Jeste. Ja sam pronašla jedan način, bude to srdačno, da bude toplo i da dođe do svakog. Znate, neko kaže dobroveče, drugo kaže dobro. A ja sam tome svemu dala jedan svoj ton. Sa onim, da, sa onim dobroveče, eto tako. Dobroveče. Da pokušamo da zajedno akcentujemo dobroveče. Kod reči veče, ja tu stavim neki akcenat. I time izražavam ono što sam vam malo prijatelj. Koji bi to bio? Dugouzlazni? Da, bio bi taj dobroveče, baš tako, dugouzlazni, nema drugog. Mada, ne znam da li tu može da stoji prema pravilima naše jezičke akcentuacije, ali dobro, nije valjno. Da li je to jedini slučaj da je Milka Canić odstupila od pravila? Ja mislim da je. I upravo ste tu postigli najveću popularnost. Pa, kako da vam kažem, bolje je tako, zar ne, odstupiti nekada od pravila, svoju struku zanemariti zarad onoga da privučete ljude. Nije bila namera, nije bila svesna namera, zna? To bih voljela da znaju naši građani. Ništa što ja radim nije tako svesno ni sračunato da ja njih privučem. Ja to radim tako zato što to hoću. Dobro večer. Koje fraze treba izbjegavati? Praneti će za poneti. O, od toga polu. Verujte mi. U srpskom jeziku glagol ne ide sa predlogom. Znači, za doneti, za poneti, za odneti, a vi možete da uđete sad, koju god hoćete prodavnicu u Beogradu, oni će vas pitati. Za ovde ili za poneti. Što ne može. I ima još i drugih frazetina koliko god hoćete. Dao mu je na značaj ili recimo mogu u ovom trenutku, morala bih čitavu kanonadu da izgovorim. Morali bi ljudi da vode računa o tome šta govorim. Ja sam, kako da vam kažem, možda malo neprijatna. Kad meni neko kaže za ovde ili za poneti, ja im kažem za ovde ili da ponesete. Onda mi ljudi gledaju u blanu, to šta je ovo?
jel ona baš tačna? A ja ne znam, možda i nisam. Ili kad kažu puno hvala, znaš? Puno je suprotno od pravde. Ne može biti puno hvala, može biti mnogo hvala, najveće hvala, hvala vam lepo i tako dalje. A to često se. I od obrazovanih ljudi. Zato što je to fraza. Ili jako lepo, veoma lepo, lepo je. Zašto, ne znam, poneka reč uđe tako među ljude i onda bombarduje njihovu psihu i onda svi tako govore. Dobro večer. Sve ono što treba da znamo o gospođi Canić. Da sam bila profesor, da sam radila uvek sa mladima, možda sam zato i ostala mlada u duhu svom, da volim decu, da volim ljude, da sam nažalost čudovica, već 9 godina, moj suprug je bio rudarski inženjer, umro, da imam dvoje dece, da imam dva unuka, to sam ja, da živim na Vidikovcu u Beogradu, koji je daleko malo od grada, da radim neprekidno, ujutru moj dan počinje u 8 i završava se u 12 uveče, da sam stalno sa knjigama, sa ljudima koje volim, ali i sa onima koji me ne znaju, kad me sretnu, rado popričam, da volim svima da pomognem koliko mogu i kako mogu. Ne znam, ja sam običan čovek, sasvim običan. Reče. Jedan dečko je istampao vašu sliku i Milka Canić, moj supervizor na majici. Da. A drugi, u stvari druga grupa mladića, napravila je bend muzički sa, sa vašim imenom. Kako komentariš? Pa znate šta, došao je jedan takmičar da se takmiči. Onda ga je pitala naša voditeljka zašto ste vi došli da se takmičite. A on je rekao, pa došao sam da upoznam Milku Canić da vidim da li je stvarna. Onda ga je ona pitala, a sad kada vidite da je stvarna, kakva je? Onda je on rekao, gotivna. Što je bilo simpatično. I on je pomenuo da su se u gradu pojavile majice sa mojim likom, dole, ne znam, dobroveče ili moj supervizor ili šta već piše. Pa to je sve lepo, znate. Lepo je da se mladi vezuju za znanje, zar ne? Tako da ne. To je prava vrednost. Ako ja oličavam znanje i ako su oni u meni prepoznali neku osobu koja je sinonim za to, ja sam mnogo zadovoljna. Dobro večer. Klub obožavalaca gospođe Canić na internetskoj stranici Facebook broji preko 5.500 članova. Bože, pa to je lepo. Znate šta, ja pozivam sve mlade da slede put onih ljudi koji se bave znanjem i vrednostima. I hvala im na tome što me zbog toga vole. Šta drugo da im kažem? Počastvovana sam svakako njihovim izborom. Moram, dragi, pozdraviti.